Sad čuti samo. Ajde, Leksi, Leksi. Dođi. Leksi. Takni mu, bre. Ne, Leksi, ne. Ne. Nemoj. Dođi. Ne, To je jadno. ne, diraj ga. Dođi, Leksi. Ajde, pusti ga, ajde. Dođi, maču. Šta ti je to? Šta je to? Nemoj bre. Leksi. Beši. Sad je ona sva bitna, sad viš kako bi ju jela. Pa. Leksi, dođi. Čekaj. Vidi ga kako je malo. Da. Vidi kako je malo. Vidi kako je malo. Vidi kako je malo. Bez kontrole. Da. Ali kad je držiš, ne viš kako se plati, mačica. Mimi. Diraj ga. Što je jaka sad kad ga... Da. Sad je ona sva u fazonu. Počele kruške. Jel ćeš da... Jel ćeš